Moja stvar nije da mi u ruci uvek bude neka moderna tašna, moja stvar je da mi u kosi uvek bude zabavna i svetlucava mašna. Stihovi su pesme iz prve zbirke pesama pod nazivom Između jave i sna, 13-godišnje pesnikinje Dajane Renar predstavljene staropazovačkoj čitalačkoj publici. Počela sam da pišem sa 8 godina i moja prva pesma bila posvećena mom starijem bratu. Kada sam videla da mi to ide, nastavila sam i naravno da u početku pesme nisu bile baš najbolje, ali nakon 5 godina mislim da sam dosta napredovala i da ću još dosta napredovati. Zbirka sadrži 30 pesama, stihove u njima autorka je posvetila porodici, prijateljima i svom svetu iz mašte gde kaže najčešće i nastaju njena dela. Dajanina želja je da se oproba u svetu glume i veoma je blizu da ostvari svoj san, a upravo na tom putu upoznala je mladog i perspektivnog glumca Predraga Vasića koji je prisustvovao promociji i ima samo reči hvale za buduću koleginicu. Mnogo je skromna i tiha zapravo, a ima svašta da kaže što nosi u sebi. To je fenomenalno što iskazuje svojim pisanjem i to je divnim pisanjem, mogu da kažem, jer je ona mlada, ipak je 7. razred i to sve što govori sa velikom onom poentom i velikim onim stavom o životu. Pišem o svemu, imam uglavnom temama iz mašte, ali i o nekim članima moje porodice, kao što je moj brat, ne znam, mama, baka, čak i moje najbolje drugarici. Hoću da preko mojih pesama prenesem poruku deci da nikad ne treba da odrastu i da veruju u svoje snove, da je sve moguće ako verujete u čuda. Između korica zbirke smešten je ceo jedan bogati i šareni svet. Sve se prepliće i meša i dobije jednu poetsku magičnu notu. Dajana svojom pozitivnošću i harizmom pleni, a svojim čitaocima poručuje samo jedno, da zauvek sačuvaju dete u sebi.